Pozdrav svima, u ovoj lekciji rešavamo zadatak gde je potrebno da izračunamo obim i površinu kvadrata. Ako imamo da a plus d jednako 9,64 cm, ajmo na brzaka da nacrtamo kvadrat, on ima sve stranice a i ima dijagonalu d. Nama je u zadatku potrebno da nađemo kolika je površina kvadrata i koliki je obim ovog kvadrata. Mi znamo da je formula za nalaženje dijagonale d jednako a puta koren iz 2. Iz teksta zadatka imamo da je a plus d jednako 9,64 cm, a prepišemo, a umjesto dijagonale d pišemo po formuli da je to a koren iz 2 i to je jednako 9,64 cm, a nam je zajedničko za ove sabirke, izvučemo ispred zagrade, imat ćemo a puta u zagradi 1 plus koren iz 2 d jednako 9,64, koren iz 2 je približno 1,41, pa menjamo koren iz 2 sa tim, dakle imat ćemo u zagradi 1 plus koren iz 1,41, što će biti 2,41, a puta 2,41 je 9,64, a ćemo dobiti tako što 9,64 podelimo sa 2,41, to i ne može direktno se podeli, nego proširimo ih sa 100, pa ćemo imati da je to 964 podeljeno sa 241. Kada to izračunamo, dobit ćemo da je a jednako 4 cm i onda je sad lako, možemo lagano da nađemo obim i površinu. Nastavit ćemo ovde, obim se dobija koristeći formulu da je obim jednako 4 puta a, dakle obim će biti jednak 4 puta 4, obim će biti jednak 16 cm. Slično tome možemo nađemo i površinu kvadrata po formuli a puta a. Površina kvadrata će biti 4 puta 4, površina kvadrata će biti 16 cm kvadratnih. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!